Hoćemo li odmah, reko židnut, hoćemo. Ne, dolci unutra, treba izvezma. Pa hajde, sad ćemo biti, sad ćemo. Nemoj mu izvez, sad nek dođe onaj mali, ima li kod dog, je? Zove onog malog. Mesko, hajde ti izvedi vama, je. Sad će doć Mesko. A sad će doć ona moja dica, otri sjeno, trebao se auto skloniti dol, biti ću vidjeti. Sklonit ću ja, pa hajde. Ne, sad će otri tu i dovu sjeno. Sad ćemo skloniti za minutu. Imaš jedan dan, ono jednu koridu, imaš ha, ostav. Stan da te malo vidim, jeboga ti. Daj, tvoj, Jesse, nana, kako si? Daj, sto poslova. Ma nek si malo došao i dobro došao. Boga, ma ležim gono u penziju, bio bolestan, išao na komisiju, završio sam. Čekam se samo pare. Je li slatka? Jeste, hajmo ovaj na ukuću, napravit ćemo krapu i ono. Stani, staš u ukući, neka nas malo... Hajde, daj mi onaj, ba, jedan... Ševa propjevala, vidi fina dana. Jesi čuo lipi moj, daj mi onaj jedan, imaš onaj jedan CD, koridu, bilo šta. Gledam, imamo i od tebe. Vidit ću u auto, ima li šta. Hajde, jedan mi daj koji bilo. Ma ležim, bol, ne mogu se dignuti, evo ne mogu ni konja izaći. Ruka me bol, evo, pogoda, ne mogu ništa. Jebi ga kokad godine, onda ovo auto kako mi udarilo, onda Ivo izgorilo, desilo se, šta bi sad Bože dragi, hvala Bogu. Opet si vazda vesel, pa šta ću ti, šta ću ti, me kada si života. Išao sam na komisiju rodić, gore rekli su mi sve što je najbolje, dali mi inak, čitaj papire. Koji su doktori? Ma ne znam, nije komisija bila i deset. Jesi imao štele imalo? Nisam Boga mi nimalo, eto, nisam Boga. Jesi dao jedno jare? Nisam, Allah mi ni Mark, samo sto, ono komisiju, ono što sam platio, ne znam, bilo sto, ali to je sve ukupno, mi do danas, eto, to je bilo 115 maraka. Koliko staža imaš? Imam 25 godina, imam invalidnine, to postoji valizba. Eno, svi papiri, eno čitaš, ja, nema šta. Pa ne, evo, ne mogu rukama ništa, pa ne mogu, glava, potraz mozga, tri prštena mi kičma pukla, noga, eto, ali opet, hvala Bogu, dobro sam, ne, mislim, nema šta, hvala ljudima, valjalo si mi ovdje kad je bilo ono, kad je bilo najgore, vidio si koliko je snimio. Ne, mi sad pričaj, nisam ja snimio šta je se desilo zimus, ovdje, imao si kuću. Imao sam kuću, ovdje svi znate i napravio sam je na motorki. Hajmo vamo dole. Hajde, hajde. Eto, sad se nalazim. Sad se nalazim u Dragačama ovdje u Odjeku. I eto, sve znaš šta je se desilo, hvala Bogu, bilo je dobro, ozdravio sam malo, nisam mogao ni raditi, ni praviti kuću, ni ništa, eto, ko je željan, nek pomogne, ko nije, hvala mu opet, pomogao, ne pomogao. Ali što se tiče Melike, ona mi je najviše valjala, valjao mi je onaj Ibrino Manović, kako mu ono ime? Samir. Samir, on je najviše valjao, svaki dan mi je donosio i hljeba, i televizor, i ono, i ovo, i dolazio je, kad je snijeg bio 80 centima. I eto, sve bih želio pozdrav, ali Melika mi je najviše valjala. Melika ti pomogla najviše. I što se tiče i zdravlja, bio sam 8 godina se liječio, nisam mogao ni prstom, ni rukom, ni ništa. Boga mi, ena imam papire, sve njezne. Ja joj nikad zaboraviti ne mogu. A i ostalo isto svima ljudima, koji pomogao, a koji nije, opet hvala Bogu. Ja ne, mislim, nema šta da kukam jebu. A nisam nikad nikukao. A nisam moraš nikad boriš se, jel? Molim. Koliko moraš boriš se. Ovdje ti je kuća bila, vidim ovaj temelj. Jes, ona je ova kuća, ovdje ti je kuća bila, izgorila je zimus. Nesretan slučaj je bio. Izgorila je zimus, eto, svi znate, prije 4 godina sam je pravio sve na motorki, na kosi, na konjima, na ome. Radio pošteno, živio pošteno i opet živio. Pa koliko toliko, ja ne mogu... Ima li ikakvi... pomoć, hoće li ti ko pomoć da napraviš drugu pa kuću? Pa eto, pomoć je ljudi, pomogli se. Ima nešto i para dole u firmi, koliko ima to ću morat otići. I sad oni malo čekaju nove da se još skupi da ti pođu praviti pa kuću. Pa je, jel? Ali nema da sad ni radi, gotovo, ne vrime sada to treba. Ma ja, hladno, danas je 15. decembar, ovdje je ljeto usred zime, vidiš? To ćemo radit ako 15. decembar. Ako sunce Boga. Sija, ti dok si u majci. Dok sam mogne. Malo šace mu snimim. Samo eto, malo da snimim onu robu tamo. Eto moj keći, nena dica je išla do ovu sjena, imam vama, ne vidi. Djeca rade, vidi što je fino vidba, gledaj dobre slike. Ovo me mali slušao, brate, najbolje i ovaj ovdje što je došao izbog vojna. Eno vidi, nisam mogao ja rukama toga, djeca on zna, ovdje mi je najbliži. Ne mogu, malo dođem ovdje kojima, imam nešto konja. Gdje mi je najreci? Imao si radionicu, opravio imam si motorke. Izgorilo mi, pa ti... Izgorilo. Je li ništa ostalo u životu? Ništa nije, ja neki dan sam kupio 5-6. Radiš opet, praviš motorke. Moram živit, ja nisam... Snimit ćemo mali servis, može? Ja ne, moram. Hajmo da sklonim auto da protjeraju sjenu tamo, momci. Ajde, protjeraj. Smeta ona moja kanta. Ajde ti sam auto ovdje sloni. Sad će keći na sklon da malo ovo snimi. Ajde, onda prođi gore, one vidite što onda vozi, onda i snimi. Hoću lipi, okej. Ajde, aj sloni prvo. Nemoj vjerujem, onda ko ne prođe auto. Ajde, keći na dobog, da.
A, Robi, Robi. Ima li vam selmači? Pa ima, evo. Sad će sam nek... Sad ga! Ovi su neki dan kumi kipu jesti kazivali kad sam ih kačio. Nisu mi pričali ništa. Znači bila je takmičenje. Jes bila ja. Štraparijada. Tam moji bile kumi kipu dole bila ona tri hena dole pa nisam se znao. Gdje je Roki? Jel on bio tu? Vodio je i on, nije njegova mogla ni centar pomakati. E, nije a, znači osramotio si ga. Nije, moj jedan nek govori, ne kazi. Što ovo, nije zvao mene da to snimi? Pa ja jebi ga ne znam kako ti onda. Ali ovo je soba da imala žiba. Pa si sad malo... Još i slabo rani, da i bolje raniš. Nisu bolje. Vozili bi još bolje. Ali imali ziba, oba dvije kodbole imali. Prodao sam i za vaša riba. Prodao? Eto, ajde ja. Eto, ajde onaj. Hajmo malo da ti vidim radionu. Ajde, kažu, ti praviš motorke. Hajde vide ljude. Evo, samo šta rade ovo, zlatne ruke. Da ovo samo pribacim dole, moram malo baciti. Samo malo, znači sad idemo u radionicu, servis motorki. Servis motornih pila, ponovo ćemo brati. Koje motorke praviš? Sve jednu vrstu, nema da je, ja ne znam napraviti. Najbolji majstor najbolji za motorke. Idemo vidi najboljeg majstora. Evo je, opet sam pošao. Malo sam jutro napravio. Evo, moraš vidjeti. Napravio, radim, pa evo vidim, kupujem dijelove, prodajem. Zamijenim! Sve original dijelovi. Sve original dijelovi su... Da vidim ovo vamo u furbi. Ma ima ovdje. Ovdje neki dan dolje jednog jajca išao, donio mi on do kupu van dolje. I evo ovdje sad radi momentalno, ovo mi je vratova kuća, hvala mu, pomogao mi je, napravio mi je, dao mi je. Nije ja, ti ona plazna. Dole ti kuća izgorila radiona, je, ala ti izgorio. Znaš, dođe ti prije... Znam da si imao dijelova evo, u kamionu. Evo, ovo sam neki dan kupio. Tu. Evo, ali evo treba vam jedan kočuk zamijeniti. Sve izgorilo. Nije ova izgorila. Da vidiš šta je u... Nije ova izgorila. Čekaj, koji su to aparat na rengen? Pa ja. Eto ali, moj kećina dragi. Kule. Upravlja znači se. Pa evo jutro smo radili ruke, odem gore usam malo legne, ano vidiš imam neki kaseta, gledam. Hajde sad nemoj da mi zaboraviš dalje, hajde vidiš gore. Stavimo da vidimo, koride u, koride. Pa koride od... Ja imam li auto, pogledat ću imam li pa auto. Jedan mi bar moraš dati to da gledam. Da ću ti jedan. Kuroć ležim, pogledam. Imaš rostov gore kad je jedno bini. Zbavao me kosta i semađa, nisam mogu bi ležao, nisam mogu. E. Nisam boga ni glada, još imao džaba i mezu i piće i ulaze, sve. Zvali te. Zbavao me kosta, ona je djameta. Znam. I bio semađa. I on je, hajde, evo kokoš pečena, evo janjeta, jes boga me. Kokoš čekala nisam. Sve, nima, joj, išao od doktora kad nisam umro, moj boga, pa bio sam ti bolac. A vidjet pokažem nalaze. Neka, ne vidim radioncu i boga. Sve gore, eto. Sve gore što misli da ti kažem, to sam ti rekao. To motorke tvoje. Kakve je limenke, nije da da piješ. Ko ja, nisam nego dođe, bio me na jučer ovdje da... iz Kordića. Iz Kordića. Kol pije, meno gore ima su. Pa ti piješ koktu. Aha, koktu vidi, pije, ja, to ti, ulje, evo vidi, jes ti isto. Ma ne bi smio ni pušit, zabravo mi žoba. Nemoj pušit, to ne valja. Zabravo mi žoba, moram. Pušit ne smiješ, to ne valja, to je zabranjeno, strogo. Eto ti, dragi moj. A, lipi moj čelo. Ali Boga mora Ibri malo iznenadio me. Valjao mi je najviše snige, bio 80 cm, on je meni svako jutro žep popet žepova i donio mi parom i onim televizor, jedna ga ukuš, ajmi ćeš ustaviti. Televizor ti to? Mali ono je Boga, jedna ga i sad radi, nov bio ganč. Melika ti je valjala isto? Melika mi je isto valjala, brate. Je i Adnan mi valjao neki. Ko je Adnan? Adnan onaj socijalno što radi, Bašić. A Bašić? Jes, i on valjao gazda, brate. Ja njega zovem, on je direkt, ja njega zovem. Gazda, Boga. Sredio bi neki dan papira za penziju. Ajde, pođem i ja u penziju, nek i meni sredi, ali ne, ja ni dana staža. Dobro, ti ima mlad, ti nemaš godinu. Nema. Nema 4, imaš. Ko, ja? Ma mlad, ti imaš. 50 tu gazim šuta. Pa dobro, eto, ja, 65-a. Krava ti riče gladna. Riče nije gladna, nego žedna, ima čas. Ma vidi, ima njoj nešto fali. Idem, evo, sad će vjerno joj ti doniti, evo.
Gdje ćemo sada? Eto, šeš gore u sobu, da vidiš, sam je donio. Čekaj, odakle ti mušterije dolaze, nisi? Dolaze mi svakih krajeva, iz Jajca, iz Travnika, iz Vesave, iz Gornjeg Vakufa. A ima li tamo Hrvatska Republika Srpska? Pa to, radio sam ja prije rata tamo u Hrvatskoj, 8 godina sam ja bio. Servise bio? Bio, radio sve živo, nema šta nisam. Bio na brodu, ma nema, samo kravo nisam. Gura si brod upali, jeli? Neki dan sam, sve mi izgorilo, uzvao novu kosu, evo, znaš da sam ja... I nisi mi onda ono donio kad sam imao. Ti si bio kosi baša? Ma, uvijek bio najbolji, i sada, evo vidiš, uzvao sam novu, nisam još ni probao je dobro. Evo vidiš da je nova, evo. Ma nije ovdje bila kako sam je kupio i nasadio. Crveni se drže. Nije ono drže, ono je ovo, dobra kosa kovancama. Eto moj dragi Selmača Gazdurna i moj Kećina, stari prijatelju. Hajmo dalje. Pa ja evo malo da odmorim ovdje na ovom čistom zraku. Ajde, eto, ja najviš čist zrak, samo malo. Hej, nešto ćete pitat Kećina. Ajde, pitaj. Ja sam bio jedan dan u jednoj prodavnici. U Gračanici kaže mi momak, voli tebe, drag si mu. A jesam, pili ste, kaže, u nekoj kafani, jesam. Davno je to bilo. I ugledao si nekom kolegu, drag, koji je bio kolega, pitao? Bio onaj Lizan iz Kordića. Lizan? On bio. Ja i on pilu do 2 sata, bio sam ja zdravo onda. I nanišao ja iz Bistrkovog Osinja, dao mi neki paket motorki. Ja sam se zapio u tom limenke. Ja? I od te limenke ja kajem, kad sam trebao ići kući, oni me dovukli kući. I onda u svemu tome rekao, joj ti lipog imena Hane, drage, kod ja kući... U kolege, jeli? U kolege. Kolege, fino ime, Hane. Je. I šta ti kažeš, ode ja praviti Hane? Ode ja kući napravi Hane. I Bog dao jednoga mašama, sad ima 17,5 godina. Odšao si kući i pravio Hane. I ponovo se vratio u kafanu pit. Nisam se vraćao, nego sam ga vidio i sutra dan, ja mu rekao gotovo. Završeno je sve što je trebalo da bude. Čekaš Haneta? Haneta, jedno. I Hane došao za 9 mjeseci. I jedno ga, hvala dragom, ali imao je 4 godine ga nisam stišao. Ko sam mu bira do zemlje? To onaj kosenjca mali. Onaj kosenjca mali. Pamtim ga kad imao dug kosu. Jeste, to je taj mali. To je taj Hane. I neku noć kad sam bio u petak na večer išao na komisiju, vidio sam Haneta i popio sam sa njim 2 rakije u Gračanci. I po njemu si dao ime sinu Hane? Jes, onaj mali, to je to bilo. A koliko imaš djece? Imam sad 9 živi momentalno. Maša. Eto, 6 sinova i 3 kćeri. Eto ti moj. Hane je zadnji, jel? Hane je zadnji i nema više, gotovo je. Šta je bilo, bilo je moj. Znači... Nema, godina prošla. 65 godina sam uzeo 8.12. Ino. Mi Hane doći imalo vamo, neće. Jedno ga doći, sad mi doći da kad se ti doći da snime, kad bude sa sjenom. Ba. A, na, kaže čovjek, bio si u kafani, pili ste. Jesu. I svidio se ime u kolege, jel? Jesu. I onda sam rekao, ovdje Bog dao kako sam... Ode ja kući praviti Hane. Je, i došao kući 1:30 i kažem ja ženi, rekao moramo to odraditi. Ma nota djavom, ovako, onako, ovo, ono. I eto, to je bilo to. Otimala je se, jel? Otimala je se. Živa je ona, morao ne to sada onaj, mislim, reći, jel bila ili ne bila, glavno ja... Operacija uspjela. Je, uspjela to. Rodio se mali Hane. To je dragi Allah, da. Nek' se zna više, sad ću biti Haneta. Jedno ga dole sad bacaš inat. A ja ovdje malo donijem sada krava položiti i daš mi ono... Hajde, mi ćemo imali što, hajde, okej. Okay. Hajde, vidimo lipi moj gazdurna jema. Pa ja. Pa skiriš je tako je. E to je taj Hane što je rođen. Po narudžbi rođen. Po narudžbi, bio naručen. Evo ga. A vidi ga što je vesel. Evo imamo pozdrav od Haneta. Sluša me dobro, rad. Ide u školu za nas, sad nima da završi. Šta je pisao Hane? Auto mehančar ide gore u Vesel. Auto vodoinstalater, jedi. Evo me što ima, evo ki. Oj! Jesse, hej! Čekaj malo! Čekaj malo! Da vidim, kakvo je to auto, je li vozi Lubencu prodaje po selma? Vidiš kako živi, Ivo mu ne daju ljudi. Da vidimo, je li ovo demobilisani borac? Sino debilisanog borca. Sino debilisanog borca. Demobilisanog borca. Naš Rami Zelka zvani. De onoga tamo malo. Strpat će i tebe 3 mjeseca u zatvor, ili 6, koliko ono? Pa 2-3 mjeseca. Snimi Fukarešćina. Otvori proza da vide ljudi Lubencu kako prodaješ po selima. Turisti došlo, gledaš šarte, vidi kove one. Otvori proza. Imam izdaje, sad je sliku, kako je?
Kako je lipi moj, dobro, primam. Pa kako smiješ ti ovo raditi? Ma moraš, reci mu, reci mu. Kako smiješ, pitaš da ti ikoga za ovo. Ima ovo štele sa šumarima. A? Ima, ima. Koji ti je najbolji šumar? Svi su dobri. Svi su dobri. Da ne šli im imalo. Nisam, brate. Da nije imalo. Poštene je to narod. Hoće li uzeti imalo? Hoćeš nam hrodna noća židnu. Hoćemo ga židnu noćas. Ovaj, kako te ovaj sluša? Dekola sam malo. Nikako. Pričao sam ja njom sa njim. Pričao mi je kako se rodio na Hane. E, ma ja išao po narudžbi. Pita je koliko mora povut, koliko tovari, pa ništa. Ništa, to vidimo. Hoće da se dvede mnom jednom. Digni haubu vamo da vidim ima li puška unutra. Digni haubu. Nema, ne. Kao vidi, s puškom u šumu. Malo palala, vidi. Pa to znači za šumara. Čekaj, moramo Marisa. Čekaj, moramo Marisa. Ima li ti ime? Nema, nema rođio, selio nam rođio. Nema rođio. Ajde isključi to i trebaš nešto dobiti ovo. Da isključimo. Stani da malo vidimo ovu. Kažu prodaje zelen po selima, ono drva u autu. Kako ide drva, ili ti skupa bar? Ma nisi. Išći i pana ili? Gledaj smaraka, zabrašna malo. Zabrašna, pa nisi ni skupa. A zato? Strpat ćete zato 6 mjeseci. Jazuk onda će mi dat dobri ljudi. Dobri ljudi dadnu. Jes, jes. Yes. Ko što je meško, jel? Ja ću mi za leđa pobiti, ja ću mi za leđa pobiti. Šta se ovaj krije, ovaj glavni drvo sjeća, dolazi vam. Dolazi vam. Vidi se ko je glavni, vidi sam. Evo, evo. Vidi se, vidi. Tamo sakrio ušpu tamo. Ovo je moje sedma tura odjutru. Čuj, ne mora dići pakeće uzit. Mora dići uzit pakeće. Izgorla i kuća ištala, jel čelo? Nije štala izgorla. Kako, nema krova? Pa nema krova i onda kad se ne bilo. Niga nije onda imala, jel? Nije imala, pravit ćemo nije. Pravit ćemo krova ko Boga. Pravit ćemo ko Boga. A ja? Šta je to? Roba? Sad će izgorla. Sad ćemo biti novu robu. A nas je gor samo smije uvili. Nešto mlado. Ja. Sad ću još jednog izvesti, nekada ga izvesti. Radi sad ti ništa, ništa. Ma radi sve. Ore, freza, jel? Sve radi. Kupi, pa. Kupi sve. Sve poslove radi. Sve. Ne treba već. Neće li me uvjeti, biži. Neće. Evo ova, gotovo sam živim. Evo gazda Kečina. Evo dragi moj gazdurna. Gledaj rube jebo. Ruba, ruba za 10. Jesu li za 10 jebo? Mm-hmm. Vidio, 3 godine njoj sada jebo. Yeah. Vidio, ovo lutka. Sa njom si išao na Ivatovicu, jel? Nisam ove, sam uzao za vašara. Dajde, ja vam. Jel. To za vašara uzao. Gdje je navode? Gdje si to uzao? Tamo u turbetu na Derneku, jel? Aha, gori, gori. Ja. Gdje neće od te. Uzao i obalo brzo vam. Ha? Čekaj. A imaš dobru robu. Aj vodi i navodi. Dobro, eto, malo smo i snimili. Aj vodi i navodi dol pa i vedi. Jej, mali! Ej, dragi moj, reci mu. Gledaj, jemo. Vodi njega s ove strane, malo on vidi.